Vaš rođak hoće da uđe. A nek uđe. Deluje mi nekako izbezumljeno, ko doće nekog da ubije. To je kod njega normalno, on je takav od rođenja. Izbezumljen. A majka nije mogla da veruje, posle se navikla. Hajde prvi pušti čovjek da uđe. Ma kaže da su mu nervi na ivici. Pa naravno. Čovjek osjeća nepravde. Nije tako tuđeg ko ti. Ima dušu. Nazvao me pokondiranim đubretom. A šta čovjek iskren, neće da to lajava iza leđa. Neko je bacio kamen na prozor od kuhinje. Ćirko, sve što bude razbiveno, sve će da ti bude odbiveno od platu, to da znaš. Evo opet! Dobro. Samo da znate, ima i pušku. Dobre, Ćirko, kako si glup, Ćirko. Pa s čega ću da ulovim divljeg vepra? S čega? Ajde, šta, mrežicu za leptirići. Uvedi čoveka, bre.